Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment iz Novog Sada i ove kao i prethodnih godina uspešno organizovao kviz FIMEK nagrađuje znanje. Svoje učešće prijavila je 41 škola iz 21 grada iz Vojvodine. Među učesnicima bili su i učenici 4. razreda gimnazije i ekonomske škole Jovan Jovanović Zmaj iz Odžaka. U kvalifikacionom delu takmičenja za prolazak u polufinale učenici gimnazije i ekonomske škole osvojili su prvo mesto ispred učenika Srednje škole Sveti Sava iz Sombora, Srednje poljoprivredno-prehrambene škole takođe iz Sombora, Srednje tehničke škole Mihajlo Pupin iz Kule, kao i učenika gimnazije Žarko Zrenjanin iz Vrbasa i tako uspeli da se kvalifikuju za polufinale. Međutim, u polufinalu nisu uspeli da se izbore za učešće u finalu, pošto su prvo mesto osvojili učenici gimnazije 20. oktobar iz Bačke Palanke. Gimnaziju i ekonomsku školu Jovan Jovanović Zmaj predstavljali su Ranko Beronja, Dušan Stanković, Miloš Medić i Aleksandar Kovinić. Moglo je bolje, to pod jedan. Ja sam bio bolestan pa nisam u drugom krugu učestvovao, našli su bili zamenu. Tako da, da sam ja možda učestvovao, možda bi bilo drugačije, ali... Pa zadovoljni smo u suštini, pobednici u polufinalu su bili bolji, zaslužili su pobedu, mi smo na par mjesta pogrešili, nismo trebali da pogrešimo, nismo imali dovoljno količinu sloge u timu. Iako smo možda znali odgovor, nismo mogli da dođemo do njega. Oni su bili dosta brži, brže su mislili i pobedili su. Pored učenika gimnazije i ekonomske škole Jovan Jovanović Zmaj iz Odžaka, učestvovali su i učenici tehničke škole koji su završili takmičenje u kvalifikacionom delu. FIMEK nagrađuje znanje takmičenje za sve maturante iz Vojvodine. Cilj akcije FIMEK nagrađuje znanje jeste promovisanje znanja i preduzetništva kao ključne kompetencije, kao i motivisanje srednjoškolaca da ulažu u sebe, svoje usavršavanje i obrazovanje i da razvijaju lične preduzetničke kompetencije. Znanje i kompetencije nisu samo sigurne investicije u budućnost, već predstavljaju i osnovni preduslov za stvaranje društva znanja, gde su znanje i inovacije svakako glavna kreativna snaga društva i u funkciji su jačanja prosperiteta zemlje i blagostanja ljudi. Uz vredne nagrade i dobro druženje, učesnici ovog takmičenja imaju priliku i da upoznaju znamenitosti Novog Sada, uživaju mini ekskurziji, saznaju ko su najkreativniji maturanti, upoznaju njihove srednje škole, kao i gradove iz kojih dolaze.